Sad, dragi moji gledalci, pošto se kod nas dešava i baš jako često da uzmu struju, danas mi je stigao paket sa Temu, pa ćemo je otvoriti i vidjeti šta su poslali. Ja sam naručio 2 put. Biće linkovi što sam naručio ispod videa, znači kome se nešto svidi od toga što sam uzeo, onda neka slobodno klikne na to, pa će dobiti čak i neki popust. Ajde sad da vidimo šta su oni to sve nama poslali i kako izgleda. Najprije ćemo otvoriti paket. Znači sad radim sa jednom rukom pa mi je malo teže, ali evo, posekao sam sve to i da vidimo šta se tu sve nalazi unutra. Možda sam napravio samo malu rupu. Evo ga, to je za ogrebotine automobila. Testirat ćemo. Imamo tu još dalje. Vidite, ovdje je, samo malo, vidite, ovdje je paket otvoren, znači da su na granici pregledali. Ovako sam je našao. To je Bluetooth za automobil, što je meni potrebno kad pričam, da bi mi ruke bile slobodne. To je neka baterijska lampa i nju ćemo da testiramo, pogotovo sad kako nema struje. Sad tu još imamo, šta je ovo? Aha, to je držač, da vidimo samo, to je držač u kupatilo, u ćošak. Stavljamo i to. Ovo je isto za automobil gdje možemo da izvučemo deo ako treba, to ću isto pokazati. Ovo ne znam šta je. Elements Embased, ne znam šta je. Sad ću ovo da otvorim. Opet se izvinjavam što imam sad slobodno samo jednu ruku, nisam se pripremio na to. Juče sam gledao, rekli su da ima još 5 dana da mi stigne, međutim danas sam dobio poruku da mi je stiglo i doneli na kućnu adresu. I stvarno nisam trebao ništa da platim. Šta je ovo? To je isto za automobil, to je svetlo. Evo ga. Kako to izgleda, šta je to? To je neki pretvarač, ide na USB, to ako priključimo onda možemo lepo napraviti u vozilo da nam svetli. Čekajte, imamo tu još nešto unutra, šta je to? To je neka spatula, ne znam, ja se toga ni ne sjećam da sam naručio tu spatulu, to sam verovatno dobio uz to. Šta je ovo? Da, ovo je držač za mobilni telefon. Sad ćemo je otvoriti. I to je bio nešto na gratisu. Evo ga. Znači treba tu da je namestim na... Vidite kako to izgleda. I onda kad stavite mobilni telefon, onda se ona automatski zatvara. To ćemo isto testirati. Ja mislim da je to što se tiče, ne, ima tu još nešto. Imamo tu neklizajući tepih koji ćemo isto testirati. Znači u ovom videu ćete samo vidjeti šta je sve stiglo, a u sljedećem videu, odnosno možda ću i da posečem, u sljedećem videu ćemo sve to i testirati i vidjeti Nisam ni ja hteo ništa na Temu da uzmem. Rekli su treba jako paziti jer da ti ne ukradu podatke. Evo ga, nema ništa više unutra. Međutim, ja nisam uključio automatsko, evo to su sve papiri, bacamo. Ja nisam uključio automatski da mi zapamti broj kartice, nego svaki put ja ukucam sve podatke i ja tako mislim da sam zaštićen. Sad ajde da vidimo ono što možemo tu da testiramo odmah. Ova mala baterijska lampa, što mi se činilo na slici kao da je bila veća, ali
nama je bitna jačina, jel? Vidite, malo mi teško ide ovako sa jednom rukom, ali rešavam ja to sve. Ok, evo vidite, dobili smo i opet neki kratki USB-C kabel. To je već ono klasika. Znači, ova lampa sama u sebi, ja ne znam, ali jako je lagana. Međutim, sad ćemo da vidjeti kako svetli. Pa dobro, nije loše, ovdje pokazuje kao zeleno. Nije baš tako ni jaka. Na kameri se vidi kao da je mnogo jača, ali nije baš nešto. To ćemo, čim vrate oni nama struju, ćemo je napuniti. Znači imate jedan mod, to je 100% mod, onda imate, čini mi se, na 50 i ono da trepti. Da, 3 moda imate. To je LED lampa. Čak može, da, evo pogledajte. Čak može i da se zoomira. Znači, evo ga. Sa ovom je zoomiramo. Vidite, znači to treba da klizi go napred, nazad. Što nije loše. To ćemo testirati tokom noći. Ne znam koja je bila cena, stavit ću sve linkove. Ovdje imate, vidite, zatvoren deo za punjenje, gumirano, ne izgleda loše. Vidjet ćemo cenu koja je bila i onda ćemo. Ovo ću sad odmah testirati, to je za ogrebotine automobila i da vidimo da li ona vredi išta. Evo, znači raspakovao sam je Car Scratch and Swirl Remover i to bi trebalo da radi. 15 ml, znači to je otprilike to. Ajde sad da vidimo ono što možemo da namontiramo u automobil. Znači ono što me prvo zanima je ovaj držač mobilnog telefona za koji sam se ja opredelio da bude na primjer tu. Evo ga. Naravno da nisam poneo telefon da je stavim, ali znači to bi trebalo, ako stavite telefon tu, lepo da funkcioniše. Baš ga jako vata. Jedino što mene je uvijek nerviralo oko ovih držača je, ok, kad idete leti i onda ima klima i klima neće ništa da uradi tome i neće biti problema, međutim kad imate ovdje grejanje, ne znam koliko to valja telefonu, napišite neki komentar da ste imali neki problem sa time možda, jer ona naravno ovdje duva, a ovo je zakačeno. Evo samo da vidimo malo. Baš ga jako uhvati. I sad ne znam da li da je stavimo ovdje skroz gore. Evo ga. Tu sam je nabio. Međutim, tu već vidim neke mane. Ako ste je zakačili, onda ne možete kontrolisati ovo levo-desno. Sad ću probati da uđem između. Opa, moment. Znači, ako je namestim tu na sredinu i onda zakačim, ja mislim da ni onda neće moći. Plastika ko plastika, nije baš neka tvrda plastika, što se toga tiče. Evo ga. Pa nije da ne može da se kontroliše, ali naravno, pošto je ona zakačena, ona je nanosi malo levo, malo desno. Vidjet ćemo kad budemo stavili telefon šta će se dešavati. Sve u svemu, dobra i praktična stvar. Idemo dalje sa ovim. A to je, sad ću vam pokazati, imamo ovdje s polja oštećenje na vozilu i to je baš za to. Da ga vidite. Tu ga je baš jako skinuo, skroz do plastike. Ovdje ja mislim da će to da prođe. Sad ćemo da je odvrnemo.
Ima je tu neku zaštitnu foliju. To sam ja sad skinuo. I ajde da povučemo sve to. Stavimo ovako lepo. I da vidimo šta će se desiti. Znači ja sam samo tako stavio, samo uzet ću ovo i lepo ću početi da trljam i da vidimo da li će to nestati ili u kojoj meri. Ja mislim da ona neće ukloniti ove velike, ovi su baš veliki. Još malo ćemo početi da trljamo što se ovog tiče. Da. Sad ćemo okrenuti drugu stranu krpe i to sve lepo obrisati. Pa, ljudi moji, ja ne znam, ali ne vidim baš neku razliku. Sad ćemo vidjeti. Ne znam, ja ne vidim neku razliku. Znači, to bi rekao da nije ni za šta. Ostalo je sve isto. Plus minus. Ajde vidimo, na primjer, ako imamo ovdje kod vrata isto tako neka manja oštećenja. Ja mislim da su oni namenjeni za manje oštećenja. Sad ću opet da okrenem krpu. Idemo sad i da vidimo da li je uklonio ove manje ogrebotine. Što se tiče toga, pa u nekom smislu i jeste i nije. I jeste i nije. To je za stvarno jako male ogrebotine. Ne znam, ovaj proizvod ja bi preporučio jedino tu, na primjer, gdje imate ova manja oštećenja, ali vidite da nije ona skinula sve. To je kao neka polir pasta. Dobro, ništa, idemo dalje. Sljedeće što imamo za automobil, i ako smo već unutra, to sam uzeo ova svetla da bi ih provukao da imamo tu noćno osvetljenje, kao kod novih automobila. To ću sad ovdje odmah da uključim. Ide na običan USB. Dobro. I onda ću sad da dam kontakt i da vidimo šta ona pokazuje. Pa ne znam, čekajte. Svetli ona, ali nije baš nešto jako. Vidite, što ja mislim da je ok za noćnu vožnju, i to ću da ugradim, onda ću da snimim noću kako je. Znači, svetli, vidite, ali nije ono preterano. Što mi se možda čak i sviđa sad u ovom trenutku. Ali ćemo vidjeti, kažem, tokom noćne vožnje. Onda što imamo ovdje još? Imamo još ovo. Ako imamo problem, na primjer, tu na ovom delu automobila, zato sam i uzeo, da probam da to izvučem. Što bi trebalo tu da stavim, vidite ovdje kako stoji meni. To sam ja sa prikolicom zakačio. Znači ona pokazuje, to treba tu da staviš, povučeš i ništa. Ne znam, meni je ovo... Ajde da stavimo na neki deo gdje je sve ispravno. Dobro, tu ga je uhvatilo, ali na ovom drugom delu gdje nama treba,
Ajde da ga pritisnemo. Neće. Znači šta se dešava? Na ovim mestima, na primjer, evo vidite ovdje ima jedno mesto. Vi možete njega staviti lagano, onda zavučete ovaj deo i počnete da izvučete. Znači ovo su isto za, evo ga, pokušava da izvuče, sad ćemo da vidimo, ali ništa od toga. Ovdje koje su malo veće, nema šanse. Zašto? Zato što je ispod vazduh i ona džabe tu stane, džabe ja nju zavučem, ne može hermetički da stane nekako. Čak i ako stavim iznad ovog, neće. Znači od toga ništa. Znači ovo nemojte uzeti, jedino ako imate ovako malo sitnije. To ću ja da probam da izvučem, ali ništa nije izvuku ni ovo sitnije. Probat ću malo sa strane. Ne, znači to definitivno nije i definitivno ne valja. Dobro. Ostalo ću sve snimiti. A da, zaboravio sam ono najvažnije. Da sam uzeo ovaj Bluetooth hands free koji možete zakačiti ovdje lepo. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda. Aha, imate zakačku, imate kabel za punjenje. To je opet onaj kratki njihov kabel. Evo onda imamo ovaj deo koji se tu zakači. Samo moment. Evo, znači sad sam je zakačio. I sad idemo na on. Zašto ovo dugme neće da radi? Power on. Pending for connection. Dobro. I onda znači vi nju ovdje lepo gore zakačite. Ovako. I imate interfon. E sad bi ja trebao da ga povežem. To ćemo isto testirati, uraditi. Malo su mi ova dugma baš jaka, pogotovo ovdje on off. A, znači to nije dugme, to je, vidite, to treba da povučete. Power on. E, onda ona priča. Dobro. Ending phone for connection. Ću nju ovdje da stavim, to mi je bliže. I, znači, ako mi ne treba, isključim je. Dobro. E, sad, tu može biti problem oko da se provuče kabel. Ako hoćete non stop da bude na punjenju. Ako ne, onda oni pišu kao da 10 sati može da izdrži. Ne znam, ja ću nju ipak da stavim na punjač prvo i onda u kompletu da vam kažem koliko sati je izdržala kad sam razgovarao ili pričao preko nje.